ne, neću sebi. Ali mislim ovako... Miki... Luna... Teodora... Može čak i Miljana, da. I... Bora Santana. Kako ti je to čak i Miljana? Da, Milan. Milan ili Maca. Ne, ne su mi oni, zašto si poslije ušla po rekonu. Pa što je vezi, ja imam Janu. Ti si jedan od pet. I Milan ili Maca? Ja pobeđujem, ostali za mnom. Ma, pobeđujem. Mislim da Kio neće. Pa sad može i ona, treba, ne znam sad. Možda će i ona biti, da. Ali, ne znam. Mislim da je teško možda čak da troje ljudi zove, da dvoje ljudi iz trojke bude. Vrlo rano da govorite uopšte o kakvim finalima, ljudi ispred 24 meseca. Jelena Dešić, kakav utisak steknu ljudi u početku?